Kod mnogih vlada još uvijek zbunjenost oko toga kada kažem da treba da znamo šta mislimo da želimo, a šta u stvari stvarno želimo. Svako će reći pa da ja znam šta želim. I onda veruje da ukoliko se posveti na neki određen način toj želji, da misli o tome, da piše afirmacije, da vizualizuje, da meditira, da će to na neki način da dođe. Ali je veoma važno da znamo da nije isto svesnim umom nešto želeti, zato što mi sa našim svesnim umom verujemo da nama neke stvari fale, nedostaju, da su nedostižne, znači nemamo dobar posao, nemamo dovoljno para, nemamo ljubavi u životu, nismo zdravi i verujemo da ako želimo to suprotno, znači da imamo novac, da imamo posao, da imamo egzistenciju potpuno obezbeđenu, da imamo dovoljno ljubavi, da ćemo mi tada biti ispunjeni u životu. I u stvari ovde se radi o tome da mi verujemo da ako nešto želimo i ta želja se ispuni, da će nama upravo ona praznina ili osjećaj koji imamo bez toga na neki način da se otkloni. U stvari mi želimo da to naše emotivno stanje koje nam se ne dopada zato što nešto nemamo, da ga eliminišemo iz sebe, da ga nekako oteramo iz sebe. I upravo takva želja se retko ispuni na način na koji verujemo da će da se ispuni. Nije stvar u tome da će veći novac, više količina novca, da će prisustvo ljudi koje mi mislimo da mi volimo u našem životu učiniti da se mi iznutra osjećamo dobro, već upravo da se potpuno svesno posvetimo tom unutrašnjem stanju i da vidimo zašto mi tu osjećamo neku prazninu, zašto osjećamo nedostatak. I tada počinjemo u stvari da otkrivamo naš podsvesni um koji veruje da mu zaista fali, koji veruje da nema, ali taj podsvesni um, to je jedno malo dete, znači to smo mi kada smo bili mali, pa kada smo nešto poverovali, jednostavno to uverenje smo zablokirali da ne dobijamo dovoljno, da nema dovoljno, da nikad nećemo imati, da nas ne vole dovoljno zato što se ne ponašaju uvek u svakom trenutku onako kako mi želimo da se ponašamo. I sad, svesni um veruje da suprotno od toga će doneti neko blagostanje, ali taj podsvesni um, to malo dete u nama, veruje da treba toga da se drži, zato što je to poznato stanje. I upravo se radi o tome da koliko god svesni um nešto želi što nam zvuči normalno, taj podsvesni um, unutrašnje dete, uopšte i ne zna o čemu se radi u toj svesnoj želji i ono želi da ostane u svom tom nekom potpuno bezvrednom stanju, nepoželjnom stanju, zato što veruje da svaki iskorak iz toga donosi nešto novo, nepoznato, što je još gore od takvog stanja. I većina nas, kada se mi bavimo svojim željama, u stvari zaista želi da pobegne od tog nekog unutrašnjeg stanja. To znači da mi ostvarenjem neke navodne želje želimo još dalje da pobegnemo od dela sebe, od dela psihe koja se zaglavila u najranijem detinjstvu i upravo čak i ako ostvarimo mnoge te želje, mnogi ljudi ostvare puno toga, a i dalje osjećaju neku svoju beskorisnost, manjeg samopouzdanja, koliko god oni nama deluju da su veoma uspešni i sigurni, oni u sebi osjećaju nešto što se njima ne dopada. Koliko god postoje ljudi koji će nam reći da nas vole, nama to nije dovoljno, mi hoćemo druge ljude i tako dalje. I tu se uvek radi o tome da unutrašnje dete ne prepoznaje ono što se dešava u spoljnom svetu, ono prepoznaje ono što je zapamtilo u detinjstvu. I zato kada govorimo o željama, treba naravno da znamo šta je to što mi svesno želimo, ali sebe da pitamo zbog čega želim više para, zbog čega želim više ljubavi ili više zdravlja, zato što osjećam da bez toga upravo osjećam svoje unutrašnje dete i najiskreniji odgovor na to zbog čega želim neko ispunjenje bi bio zato što ne želim da osetim ovo unutra. I dokle god deo sebe odbijamo, potiskamo i trudimo se da još dalje
pobegnemo od njega, upravo taj deo postaje sve jači i sve snažniji. I zato se i dešava da upravo kod zrelih ljudi koji imaju puno životnog iskustva, što više negde i ostvare u životu, oni sve više osjećaju tu neku svoju bezvrednost i veruju da sve što su ostvarili nije dovoljno, da treba bolje, da treba više, da su drugi u svakom slučaju bolje prošli u životu, ali se radi u tome da smo se samo razišli od upravo tog dela psihe koji se blokirao u najranijem detinjstvu. I zato je veoma važno da upravo zapišemo, znači, naše svesne želje i da sebe pitamo zašto ovo želim, pa zato što verujem da ću da se bolje osjećam. Aha, ako ja verujem da ću se bolje osjećati, onda je istina da se ja sada osjećam nedovoljno dobro i tada treba dobro da se prispitamo kako se ja sad osjećam i da shvatimo da je to osjećanje u nama od našeg detinjstva, iz, znači, najranijeg detinjstva, kada smo nešto čuli, videli, poverovali, što su nam drugi govorili. Znači, to nije bilo naše lično iskustvo da je teško doći do novca, da mi ne možemo druge ljude da osvojimo da nas vole, nego smo samo poverili na osnovu ili njihovih iskaza ili njihovog ponašanja prema nama. I zato treba da se okrenemo kada nešto mislimo da želimo, upravo svom unutrašnjem detetu, i da ga pitamo, a zašto ti želiš da ostaneš u tvom stanju siromaštva, bez ljubavi? Zašto to želiš? Da se radi o jednoj namernoj negativnoj želji da se ostane u tome? A to dete će da kaže, pa zato što je to meni poznato. I zato što je to istina da sam ja jedno bezvredno biće. Zato što dete veruje odraslima, veruje da ako nije dovoljno dobilo ni materijalnog, ni ljubavi, da je ono zaslužilo da ne dobije i da je samim tim bezvredno. I tada je veoma važno da upravo svojim svesnim umom koji je želao da pobegne još dalje, da nešto ostvari, da tim umom se okrenete svom unutrašnjem detetu i da mu vi otkrijete onu pravu istinu. A prava istina da nije istina da je dete bezvredno zato što mu neko drugi nešto nije dao, već da je čak i tada dete bilo apsolutno vredno, ono samo nije znalo samo da procesuira tu neku situaciju, jednostavno poverovalo pogrešno odraslima i drži se tog svog pogrešnog uverenja. I ako svaki dan se obratite svom unutrašnjem detetu da ga vi zaista uverovate da ono vredi, bez obzira koliko je dobijalo zagrljaja, poljubaca ili materijalnog od drugih ljudi, koliko god da je toga bilo malo, da je istina da dete vredi. I tako će unutrašnje dete početi zaista da ima poverenje u vaš svesni um, počet će da osjeća tu svoju vrednost i onog trenutka kada osjetite vrednost unutra, tada misli o nečemu što navodno želite da dostignete da biste pobegli od tog svog nekog emotivnog stanja, tada dolaze te zdrave misli koje nisu bežanje, već zaista spoznaja o tome da ste kreator i da ono što o čemu mislite i verujete da to vama pripada, to će spontano doći. Naravno, ne preko noći, ali tad nestaje to nestrpljenje, tad nestaje to osjećanje ja sam jedno jadno bezvredno biće, vi se jednostavno osjećate ispunjenim sa onim što u ovom trenutku imate i to je jedan jedini način da privučete zaista i blagostanje i ljubav u svoj život. Hvala.